Na mene. Šta ti meni pričaš da ja bacam vodu? Neću da bacam vodu. Pa ko će rekao za tobom da bacam tvoju vodu? Šta ti izvodiš pravila, Erko? Nije... E, ono kad sam te pitala, Ero, je li donešena odluka tako da svako iznese dve kafe? Kad se kupa. Kad se okupaš, razumeš? Ne možeš odmah, vruć si. Ali malo se ohladiš pre nego kad obučeš trenerku, donešena odluka. Svako dve kante vode, otprilike je to prosek koliko se i uneseš da bi se okupao. I šta je sad to teško? Te kao skoči, ja neću da iznosim. Pa neću ni ja za tobom. Pa ne, ne, ne. Ne, ne, za početak neki idu dve, ali posle neću... Za kakvu kofu? Ajde, reci mi sad, ko je, šta je pričao? Šta, ja? Ko je pričao za kakvu kofu? Evo sad... Reci mi u lice šta imaš. Ili ti, ili bilo ko. Pa, ja sam ti rekla. Šta, šta je meni? Pa nosimo u radionicu, tu radimo kres, nemoj... Nemoj, brate, lupati bez veze kad niko ti ništa nije rekao. Ma daj, ajde, bre. Prave se svi ludi, brate. Znaš, a kad treba nešto, onda... Ma daj, ajde. A nije ovo posao polivanja ruke, razumeš? Viš koliko ima posao? Dobro, dobro. Vidiš situaciju u poslu? Vidiš, nosimo krevet. Pa idem dole da ja Era da uradimo. Pa kad ga uradimo, da ti vratimo. Pa vi bi dozvolili. Kako si bre bezobrazna, bezobrazna bre, ma beše bre, neću da slušam ovo bre, beše bre. A šta se ti meš, šta tebe briga to? Šta tebe briga? Alo bre, nemoj se dereš bre! Ma, hoću da to jedna bre! Ti si ti si obe, samo sam te čekala. Ma šta ti danima mene se poveraš? Šta imaš ti danima mene? Danima te čekamo. Ej, ajde, da progovoriš ti, i progovorila si peti dan. Rekla sam ti samo da ti kažem nešto. Tebi sam rekla da mi se skineš za sva vremena sa kičme. Ne mogu da izaći. Znaš, mala, bacaj vodu kad se kupaš. Slušaj. Alo, nećemo u tvojoj prljavštini se kupamo. Čekaj, izađemo sa kreveta, pa bosu. Šta je vama? Da ne okrenemo skroz. Aj, uđi unutra. Žena jednostavno stvarno ima problem. Ja ne znam, je li ona u klimaksu ili njoj nešto očigledno, njoj nešto fali. Ali, čim se tako ponaša i stalno se kači i samo traži neku sitnicu da bi se za nekog zakačila, da ne znam, da leči svoje frustracije, komplekse. Bila sam prema njoj prijatelj, pretvarala se da mi je prijatelj od prvog je dana pokazala svoje lice, a danas je eskalirao. Znači, ničim izazvano, ja sam je samo pozvala da, jer je taka odluka naše kuće da svako posle kupanja prospe vodu sa sobom, pa makar dve kante, kada sam prišla i rekla joj, ona se brecnula, šta si ti, ko ćeš ti, ti ćeš da mi kažeš. Ja sam se okrenula, pitala, ej, su prisutne, pa ljudi, da li smo se tako dogovorili? Ovaj, naravno da su potvrdili. Nemoj ti mene te, ko kod mene ne prolazi ti fazoni, i ti će mece, ljubim te, ovo ono, ruke, sve vreme ruke na dupe, dok sam čistila. Ma nemoj, to je bilo u početku. Ma nemoj, izigravala i... Ljubavi, ma nemoj. Ljubavi, ti samo izbacuje kad se okupaš. To ljubavi, kad se okupaš, maco. To gavštinu, maco, odvratno. Kad se okupaš, idi prospi svoju prljavštinu, nećemo mi da iznosimo. Ma nemoj. Moriš ti ljubavi. Ma nemoj, to je ljubavi, samo ti kaže fulgurancije te dvoje. Pa ti si dovoljno, crko te lepe vošala 5 dana, 5. dana si, evo ovako, pokazala svoje pravo lice. Ne, ja sam samo iskrena. Dobro, idi sredi krevet, maco, puku ti krevet. Ja sam samo da ti kažem nešto. Ja sam, alo, ja sam samo iskrena i fair od razlike. Idi sredi krevet, od razlike od tebe. Puku ti krevet. Ti si jedna prevarantinja, jedna glumica, znaš? Puku ti krevet. Pa neka mi je puku krevet. Tebi može nešto drugo da pukne, znaš? Da. Ajde. Jel znaš? Ajde. Stani, molim. Šta ajde? Šta ajde? Šta ajde? Pazi, da ti kažem. Pogledaj samo. Nemoj veto. Gledam te u oči. Gledam i ja tebe u oči. Znaš? Duša. Nemoj mi to govoriti dušo, alo. Zaveži ta tvoja prljava usta. Nemoj mi govoriti dušo. Čuješ? Idi popravi krevet. Neću da popravim. Neću da popravim. Valjda će popraviti. Ja sam zaslušala. Ne, 5 dana ti je trebalo. Ma nemoj. Ma nemoj. 5 dana. Pa ti si pokazala, ti si... Ja. Ja sam... Ma za tebe sam domaći zadatak. Idi popravi. Šta mi domaći zadatak? Domaći zadatak. Koji domaći zadatak si ti za mene? Koji si ti? Idi popravi krevet. Ja sam jedna iskrena i normalna žena. Za razliku od tebe. Ti si pokazala lice. Razumeš? Pokazala si. Ma nemoj. Idi popravi krevet. Evo muškarci se smira. Samo mi nemoj to duše, majete, tico. Sa šta para? Savka, u stvari, Savka. Da, pa šta hoćeš? Pozdravio te Milan Simić. Ja sam ponekla me. Pozdravio te puno Milan Simić. E, Savka, ili popravi krevet. Lepo da ima neko da me pozdravi, baš lepo. Ko će tebe da pozdravi?
sećam sve. Tako, vidiš kakav si, ko kockica, sala si. Dušo, ti kod mene dolaziš, ljubavi, ja sam te vratila na scenu, maco, kad te zaboravim sve. Ja kod tebe dolazim da ti ulepšam emisiju. Ja kod tebe dolazim, drugarice, da ti ulepšam emisiju. Imam onih 16.000, nemoj ti da mi dolaziš. Joj, molim te. Nemoj da me zoveš, a što me zoveš? Greško u koracima, majke mi, greško. Ma ne, daj, stani, nemojte svakati. Šta nemojte? Ma šta nemojte? Šta nemojte? Znaš šta? Maco. Molim, šta? Šta? Ja da pa, ti meni da kažeš pa, pali ti. Pali ti. Mala. Pali ti. Ja ću da stojim baš evo ovde. Stani, Vesna će te izbiti. Dobro, dobro. Nemoj ti da se mešaš. Alo, gazda, ti tamo. Ti tamo, ajde. Ne treba se svađamo, ja bih volala da ova farma bude potpuno drugačija. Da se neke lepe stvari možda i najlepše dešavaju. Ne, koji su ti problemu danas ceo dan? Ne, ti imaš mentalni, ja ne. U tvojom mentalnom sklopu problem, znaš? Slušaj, ti si ja, se sa svima vidi... zakačila. Nisa ti. Jesi. Nisa čim si došao ovde, odmah si počela nešto da... Šta? Da b***aš neke... Koga? Koga? Prvo mene si počela, šta? Sve redom tu si... Koga bre? Pa koga? Vidi pa što se lažeš bre? Ma ne lažem, vidi se na sviša. Pa što lažeš bre? Ja lažem. Ti ja si lažljivica jedna. Ma ti si jedna pokvarenjakuša. Ma ti si. Lažljivica. Ti si. Narod će to vrlo dobro da prepozna. Narod mene ma gleda. Ma dobro, samo nek te gleda. Samo nek te gleda. Tebe vidi jednu u godinu da dana kada te samo, pozovemo. Ma neka, samo ja ma i eventualno ovi na moj nagovor. Kad te pa šta tebe briga? Neću bre, ništa. Šta tebe briga? Postavljam da ima lekar. Pa, verovatno i psihijatar ili tako nešto. Ti si nebitna, ti si totalno... Šta si ti? Krevet, pa neću da idem da popravim krevet. I baš bacu i svoja govna, i svoju vodu. Ma ti koja koja govna? Nema se guraš. Pa govna, nemoj da si prosta, tako i bezobrazna. Alo, nemoj da se guraš, bre. Ma šta, alo? Vesna, nemoj se ti sa mnom, tresnuću te. Ajde. Ja ti ozbiljno to kažem. Samo nastavi biti bezobrazna. Pa neka ću. Pa šta misliš da sam ja... Ja sam živjela i prefara. Šta znači, misliš? Ja sam toliko vredna. Da ma nemoj. Da pukneš i popularnost i da ostaneš bez farme. Ako sam ja toliko važna ti... kraljica, onda izvolite. Ja, taka kockica, salo, pa da bude važna. Baš si da važna. Šta bi ti se dala za ovu kockicu, maco? Ma, ja šta bi da... Dala? Ja, vidi. Ja, ljudi moji. Ti samo živiš u mom životu po 3 minuta, maco. Ma, čekaj, to je žalosno. Čekaj. Ništavna. Ma, da, ja ma ništavna sam. Ništavna. Ništavna. Alo bre, daske. Ajde, da mi daš. Ma, ništa. Alo bre. Alo bre. Jedna nevaspitana. Mala, ništavna. Izobraznica, jedna prosta. Mnogo me razočarala, čak u nekim drugim sam tipovala da su ti lažnjaci, prijatelji, koji truju o meni i meni iza leđa. Međutim, eto, isplivala je kao zaista moj pravi neprijatelj dušmanin i nekada je sve prosto, ali bar znam ko je šta i precrtana. Nemoj da se nerviraš. Ne nerviraš se, nego znaš šta, jednostavno neću da mi se neko penja, ne dam da mi se neko penja na glavu, razumeš? Bezobrazno je od kako smo došli ovde. Od samog početka ne može da večete nekog, ona je bolesna. Ne može da nekoga ne zakači, razumeš? Jednostavno ona je bolesna, to je njena duševna hrana. I nema šta me olajevaš? Šta se olajevaš? Ja sam ti, sad povezujem ja bi, tu i da kada, ti kažem nešto. Kad ja sam se postoji rena, neka pitanja, bre, čoveče. Ti si toliko iskompleksirana. Nisam, ljubavi. I toliko si... A što hoćeš svoje komplekse meni da pre... Što hoćeš tvoje komplekse meni, ljubavi? Alo, ja moje komplekse. Što ti hoćeš meni tvoje komplekse? Koji su to moje... Pa ja da hoću da budem mršava, ja bih mršava. Ma ti ne možeš da budeš nikada mršava. Vidi kakva si. Alo, ja sam se... Pa kakva je tvoja drugarica Petrojka? Sad si njoj pljunula u lice, bre. Nisam ja njoj pljunula. Ona je ti... Znaš što je ona za tebe? Pa nešto ja sam ja. Manekenka za nju. Ali, pogledaj dove... Ona ima dušu čistu. Sad mi se gadiš mi se. Ona ima dušu za razliku od tebe što si pogana tračaro, jako. Tračaro. Ti si jako, tračaro. Jako pogana ličnost. Kako ti nije sremota? Što si dolazila kod mene kad me tako mrziš? Ona prosto izaziva. Izaziva. Ja ti ljubomorna. Ti si pakosna na mene, zavidna. Ti si zlobna. Vidi, to sve što govoriš. Vidiš, sve što govoriš, to si ti. Nisam ja, ti imaš kompleks i frustracije. Ja imam frustracije. Voli si ljubomorna. Ja, na koga? Vidi naš, pa, vidi naš, šta ličiš. Šta ti radiš, šta radiš u životu, bre? Šta ja radim? Ko si, bre, ti? Pa, ko si ti? Ko sam ja? Ja sam Saša Karana, ko si ti? Gde to piješ? Ko te zna? Kako god ko hoćeš. Gde si, gde to stoji? Gde, ko te zna, bre? A ko tebe zna? Mene, milioni, bre. Svaki je negdje puta pet me gleda.
gledaju, maco. Tebe... Misliš da to sav uspeh, jel? Naravno, čim mi dolaze 4 godine, milioni. Ja imam i za 7-8 ploča, koliko ti imaš? Ko su tvoje, ajde čujem. Ajde. Beš, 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 beš. Ali ti ne shvataš da si ti toliko... Ti si jadna, ti si jadna. Ti si jadna, ti si sedala po putu jedna tamo i... Jeste, jeste. Jedna bolje, nemoj da te ofiram pred svetom. Ajde, ma nema, pa ajde. Odbi, ajde. Šta odbi? Alo, bre, skloni se, bre. Neću da se sklonim. Šta ćeš ti meni reći ja da se sklonim? Ti da mi kažeš da se sklonim ja. Ko si ti da ti meni kažeš ja da se sklonim? Saška, ja ti kažem... Slušaj, ma ja tebi kažem, alo. Ja tebi kažem. Ma nemoj. A ti ovdje da glumiš, glumataš i... Jel? Jel to? Ha? Mogu toga dosta da istrpim. Jesam ovako temperamentna, ali neću više da joj dozvolim da se tako ponaša. Pre pola sata sam je bukvalno precrtala apsolutno u životu. Ovako? Da. Da. Ovako? Da. Ali ti nisi stvorena za to. Ti bi to želala, o tome se, ali ti nisi stvorena ja za to. Ja sam bila mis, mis fotogeniša s cijele stare Jugoslavije. Sad bi se, a ti, ako ona bila mis... Ajde, da... skloni se, vonjkiš. Molim te, vonjkiš. Kažem nešto. Udaraš, zaudaraš. Brava si ti. Ona... Zaudaraš. Ne znam šta da ti zaudaraš. Kažem, toliko si loš. Ej, treba ono dete čovek da ti slobodno izađe na ulicu, a ne osramote da puca kako je se majka ponaša. Znaš šta? Ti si jedan milion da mi kaže to. Nemoj da ti kažeš, da ti kažem, alo, nešto, nemoj da mi diraš dete, da mi spominješ dete, a ti jasno. To nemoj da radiš. Nemoj stideti se take majke. Meni možeš, slušaj da ti kažem nešto, pa ti tebe će se stideti, tvoje dete, imaš i ti dete. Alo, moje dete se ponosi. Nema ni moje dete, i moje dete ima, treba da se ponosi. Ajde bre, skloni se bro od mene, bro, što me napadaš bre? Što me napala bre? Pa ti si prva počela. Šta, da imaš da baciš tvoju vodu? Ne, tamo kad su popravljali krevet. Ti si prva počela. Ti si se mešao nove ljude, bre. Naređuješ im da ti nameštaju krevet. Ti si se mešao. Ama, skloni se bre od mene. Ti nema što da se mešaš. Ama, skloni se od mene. Neću da se sklonim. Neću da se sklonim, alo. Ugrožavaš me psihički. Ma nemoj. Alo, zadruga, uklonite ovu ženu. Ugrožava me psihički. Pa tvoj mentalni sklop je... Alo, zadruga, ja vas molim, uklonite ženu, ugrožava me psihički. Zadruga, ova ličnost je bolesna, nje mentalni sklop... Alo, napala me, neće ništa da radi i napada me sada, ide samo trče za mnom i napada me. Znači, dopodne mrzi... Hajde, beži, bre. Dopodne mrzi ceo svet, popodne sebe. Pa daj, nemoj smijeniti se, narod, bre, o čemu ti pričaš, bre. Alo, bre. Alo, pa vidi narod šatirat, ma nemoj. Pa šta, bre, narod vidi, bre? Pa svakog napada, nema koga ne napadaš. Pa koga sam, bre, napalo, šta izmišljaš, bre? Pa šta je lupetaš, bre, ovde? Ja lupetam. Pa šta lupetaš, bre, Saška? Nemoj da ti zviznam Sašo Marčinu, pa ćeš... Pa je zvizni mi, bre. Ma nemoj. Ajde, zvizni. Ma nemoj. Ajde. Ajde. Vesna, nemoj me izrazivati. Alo, nemoj me izrazivati. Ozbiljno ti kažem. Ili se ukloni, ili mi zvizni šamar i ukloni se. Onda se ukloni skroz. Onda si bezobrazna, stvarno ćeš... Ajde, briši, bre, tamo, bre. Šta briši? Beži, bre, tamo, bre. Jedna. Alo, prekini da me tračaš. Ma ko te trača, bre? Alo, izaći ćemo odavde, prekini da me tračaš, bre. U jedna... Ko je... Bre? Ja... Šta si ti? Ti na šta ličiš? Bre. Ja... Zdravlja, ti si... Bre. I ukloni se i nemoj da me napadaš, bre. Pucao zdravlja. Alo, i nemoj da me olajavaš, bre. Ko te olajava? I nemoj da tručaš tamo, bre, alo, bre. Ko te olajava? Odavde ćemo izaći kad tad. Pa naravno, izaći ćemo kad tad. Kad tad ćemo izaći. Pa i šta ćeš onda? Ajde, vidimo šta. Oće, ti to meni pretiš možda? Pretiš mi možda? Izaći ćemo odavde kad tad. Pretiš mi možda, jel? Izaći ćemo kad tad. Ma ti si... Duša ti je... Vana... Kompleks... Ujetom... Vidi se, ko kockica. Za tebe sam avion. Znaš šta si... Znaš šta si... Najbolji vic... Ma znaš šta si, bre? Ma znaš šta si? Ma šta sam? Ponjava, zabrisanja nogice, znaš? Ne, molim te, smrditi susta, nemoj. Ne dodiruj me, alo. Zadruga, dodiruj me. Nisam ja tebe dodirala, ti si se sama... Nije tačno, ti si se... Sama si se primakla, drugarice. Sama si se primakla. Da, sama si se primakla. Ja sam tebe pozivala misleći da si šovek. Ti si mene pozivala zato što sam ja tebi trebala. Ne trebaš mi uopšte. Da ti ulepšam emisiju. Ti da mi ulepšaš. Da. Pa smeju mi se na svaki tvoj playback. Karnerići ispod jeleka. Daj bre, briši, molim te. Molim te, molim te. Briši, briši. Jao, ti si mi. Briši, odbi. Kako vam je to svađa kad se ne vređate? Kako, užasno, užasno. To je stvarno. Užasno, Vesna. Mnogo si zla. Alo, alo. Ne znam zbog čega ti to treba da budeš tako zla.
Trebala sam da ćutim. I ta ljubomor. Pa ne, ja sam trebala da ćutim. Da ti se stalno da te pustimo da igraš igru. Ti glumiš puna 4,5 dana. Uz put gde primetiš opasnost kao što je u mom slučaju, da te ovako sad operem to što jesi. Ja glumim. Jeste jedna To si ti, bre. Ma ne, nego sve što si rekla, to si ti. To si ti, drugarice. Maca, ja se nisam ukla. E, nego to maca. Po putevima. Pa maca, pričam poljevama kao što si ti, bre. Oj, smrditi iz usta, molim te, pljuješ strašno. Zaista sad stvarno moram da sednem i da ti se ne približavam. Molim te. E, moja saša. Mnogo si sujetna, mnogo si, to ti ne valja. Iskompleksirana, ljubomorna. Šta ti to treba? Bože, šta mi napriču, žena? Ja te nisam dirala stalno, non stop nešto započinješ. Non stop. Uopšte neću da pričam. Pa evo... Bezvredna si. Da, da, i pa i ti si bezvredna, ali neću da ti dozvolim više da mene vređaš prema meni, da se ponašaš tako. Je ti jasno? Je ti jasno to? Završili smo sada. E, tako. Mislim da je malo Saška u pravu više nego Vesna, s obzirom da onako kroz kuhinju i kad boravimo tu, kad prođem, vidim, ne treba Vesni da svakom nađe primedbu.